Лучше бить. А генетик скример гейм. Не. Не. А тобі тако добр гейм. Але чекай, Пайл, далі сніма. Или. Не. А не. Не бурас. А то би було предобро. Mamicu i poljevinu. Okay. Co ljudi, kak si već tamo? A glupi meci. Znači niti jedan gun, ja ne vjerujem. I prefora mi ova glava s tom dolazim. Tu rift. Ovako ćemo se rift. Gdje su ovi? Vam misli da će mi trebati pomoć? E pa da. Ubila jednog. Ok, ok, dobro. Gdje je tu još jedan bio, ja prijem. E, Burki, evo ti ovaj gigantski. To neko da. Au. Mogu, mogu, mogu. Nice. Ješte. A dobro, nismo to podavati. Nice. South East, to neko puca. South East? Tu je kakr lanči, ako ne koče. Šta si volim se nije? Ja, aj. Ja ću biti. Nice.
Pro tu grenade launcher, ako mi to hoče. Kuda sam ga namirišala? To se ne kaže namirišala, nego se kaže... Kuda sam ga idemo u zonu. To sam ja. Tu rift, idemo rifta, ne? Da. Aha, omoga. Tamo se neko rifta, tamo su. Ajde. Nemojmo na njih. Ja dolazim najbliže što mogu. Da. Ja ću. Dima mi nič. Da smuvaj, da vidim gdje mi nič. Ja sam malo. Duše su ja prijeli, ko muzevi kaj prođu. Gledao je da je gotovo. Uhu, kune. O, zjenkio. Eto je rift. Neko te je drugio me. Ljubavi. Mislimo ga toga. Da. Aj. Aj, aj. Se ne vidim. Dođem. Fuckity fuck. Hoda tu neko lauga. Znam, vidio sam, ali... Od tamo, ne, od onog ves. U, neko je sa snajperom. U, buras. Neko sa snajperom, kaže. Tu je ovaj i ovaj, tato ne znam da skupljaš i tu prvi. Ne. Ne treba drugi gun. Pa što je to bilo? Aaaa, boks, idem ja po boksu tu. Kuši, gdje je sad ovaj? Ne, djelo ga mi. Jesi fulo kuću. Ušli dalje, ne? Da. Tu su! Gdje su? Tu su iza kuće. Oba dvojica su isa. Na krovu su. Vidio sam kako. K
Kako buraz? A ne, moguće. Šest, tako malo. Da, to je bila još jedna ekipa momicu njihovu. A ja ću još jednu. Ajde, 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 još jedna. Uf, sam će malo